Ono što je u ovom momentu najvažnije jeste da budemo pre svega solidarni i da budemo svesni one stare poslovice da je bolest svačija. Vodeći se time, zaboravimo i da ovo upravo što sada trenutno se radi, pogotovo u srpskim sredinama na severu, šerovanje zvaničnih dokumenata, bit će najstrožije kažnjeno. Molim sve građane da se ne igraju sa ovim stvarima, dakle, pre svega kačenje na društvenim mrežama, šerovanje ili kako već zvaničnih dokumenata bit će strogo kažnjivo i to već, naravno, propisana je mera do 3 godine zatvora. Dakle, ljudi, uzbiljite se, svako ima pravo da sam kaže kada je u pitanju lice koje je pozitivno na COVID-19 i naravno kontakte koje i s kim je obavio, to rade epidemiolozi i to pre svega radi struka kada je u pitanju anketiranje. Sve ovo što je sada trenutno aktuelno po društvenim mrežama, to je nedopustivo i sigurno borit ćemo se da sankcionišemo i da najstrožnije kaznije koje su propisane zakonom budu izrečene. Ponavljam, da, isključivo pravo podataka ličnosti mora da ostane tajno.